Imam jedno pitanje. Ko mu je napravio, ko je pisao šta ono, ono u pesmu koju sam ja čuo, nažalost, tek kad je on preminuo, ono, Bože? Bože. Da, to je pisao Miza. To je tako, mislim, to je ono, duša njegova izašla. To je pisao Miza i to je... Maki je došao i sa gitarom u studiju ušao i otpevao demić koji ćemo eto jednom završiti. I onda je on otišao pre nego što smo ga završili, pa smo ga mi posthumno završavali. I to je verovatno ono emotivno najteža stvar koju sam ikad radio u životu. Znaš kao, dolazili su, recimo čovjek koji je došao da svira kontrabas, to se ne radi tako, kao ti ne sviraš kontrabas na odsvirenu gitaru i vokal koji se nalazi na jednom kanalu, to je teško. Čovjek je slušao 3-4 puta i odsvirao ga iz jednog take-a. Mislim, to se ne dešava, ali Maki to tako prirodno radio da je ovaj... Čovjek je samo rekao, ja sam samo svirao. Samo sam svirao s njim. Znači, njegova energija je preko snimka i dalje vladala. I mislim tako, tu smo posle dosnimavali još instrumenta, još nekih pevanja, ali smo uspeli da zadržimo tu njegovu energiju koja je izašla iz tog njegovog onako lenjog i nonšalantnog izvođenja za neki demo snimak, pa ćemo jednom kako treba. Baš to je najveći kvalitet te pesme. Apsolutno. Ja ću da te zamolim da pustiš u emisiji. Evo, može. Ako sme, ne znam, jel sme da se pusti. Što ne sme, brate, sve može. Sme, a možemo mi nešto da pevamo za kraj? Ili bolje ne. Ili bolje ne. Andrija, hoćeš ti da sviraš ili ja? Jel imam pravo veta? Ne znam, ako imam pravo veta, ja kažem... Jel imam pravog neta? Pravog neta nema, ima, a veta nema. Ako pevamo, baš se uništimo svi zajedno, to je bilo top. A šta je, šta da pevamo? Šta, koju od Flamingos hoćete jednu? Ajde. Ali moramo da znamo. Pa evo, znaš neku pesmu od Flamingos? Ne znam, pokušavao sam... Fališ mi ti! Daj mi to, to znam ja da svira.